braćo, šta je ovo? Trudnice počele da mafijaju na TikToku. Udali se meni i... Koji je bre ovo video jebote? Znači, Anja Blah hoće da me uništi. Anja se javila Tini Cakić, one što radi hot giveaway-eve. Uskoro dokazi za to. I kao što vidite... Da, Aca Janković je poslao dokaze da je Tina Cakić radila hot giveaway-eve, znači da je bila u grupama gde, jel te, šalješ svoje seksi slike za pratioce i ono uzajamne reklame sa kurvama. Znaš ono kad kurva reklamira kurvu i kaže, naš, hoćeš uzajamnu. Buraz, sve to ide javno. Sve to ide javno. Da, ovo je bolje od turske serije Ne diraj mi Sulejmana. Jesi vidjela to, ljubavi? Komentarisala neka riba na ovaj moj TikTok. Ovo je bolje od turske serije i ja sam odgovorio Ne diraj mi Sulejmana. Konačno si priznao. Konačno sam priznao. Volim tebe, ajde daj meso! Volim te, ljubavi. Screenshotovima pružila je podršku i rekla kako sam ja njoj pretio i kako ona zna za te poruke i zna da sam ja nju navodno varao. Inače, to je ona Anja Blah što je nastavila dalje, koju je... Kako čovjek donirao? Kako čovjek donirao? Gde si donirao, brate? Kako? Ne vidim donaciju. Jebem ti, moj. Pitanje, hoće ti možda stavi malo? Kulena? Da. Uz piletinu? Da. Ljudi, jel ide kulen uz piletinu? Evo, samo prihvati, posle krivi, brate, ako je loše. Da. Tako da ti iscepka malo, čisto da ti dam neki mozak. Jer bit će ovo što odbijaš. Hoćeš ili nećeš? Baš ti velike sise, jebote. Jel hoćeš ili nećeš? Ne znam. Ne ide, ne ide, da, ide. Ide bre, uzmi kulen. Stavi malo, ajde. Stavi malo, Ja ajde. ću ti staviti u drugi. Ajde. Šta je Tina Cakić okačila? Do svih bolnica sam stigla, mogu da se obogatim ako pretvorim ovo u biznis. Šta je to Stankela, Buraz? Šta riba poslala papire iz bolnice, Buraz? Fake izveštaje iz bolnice, Word fajlovi. U principu ova dva najvidljivija papira sa istim fontom i ovim tačkicama nemaju logo bolnice nigde. Pisano je kao ChatGPT, datum 1.10. milion stvari, nema pečata. Lele. Lele, 1.10. Lele, to je istina. To nisu fajlovi iz bolnice. Ja, izvinjavam se, ljudi, nešto sam ja ovdje pogrešio. Debre, ovo je sa selo i jebeš u mater. Aha. Evo ga. Znači, nema pečata nigde, a? Nigde pečat. ChatGPT, gde je pečat? A gde je pečat, Buraz? ChatGPT, Buraz, da, otvorio fajl iz ludnice. Maja, bre, ko je jebe majku, bre, teraju pičku materinu. Ugasit ćemo je na TikToku i to je to, brate. A da, ova riba, gledaj što je riba napisala? Pov, devojka te preboli. Znači, preboli, preseli se, počne novi život. Znači, prebolila me, počeo novi život, a piše Tini Cakić, ono, za dramu, pokušava da me ocrni. Ali je nastavila dalje. Prebolela me i kaže, pa jesi sve Delulu, koliko su ribe Delulu. Devojka te preboli, preseli se, počne novi život, zarađuje više nego ikad. A radi giveaway sa Goldenitom. Toliko zarađuje da mora da radi giveaway sa Goldenitom. Ali se tu nađe ljubomorni bivši koji želi da ju propasti život jer on nije sretan i hoće da se vrati u haj preko nje. Pošto meni treba Anja Blah da se ja vrati u haj, pošto nisam ja nju napravio nego ona mene, okej? Ovo je YouTuber koji sam gledao 6 godina, razočaran sam. I ja napišem kako počne novi život, a šalje poruku o osobi u kojoj se sa drami da priča o meni i ona tu nastaje da kenja, bla, bla. Ako ti dojem, ja samo napišem Sara, uletio i šta? Uletio i šta? Boraz. Ja ne zanimam. A? I kako piše osobi s kojom si u vezi? Da, ma pusti. Koja ne prati balkansku scenu, je nastavila dalje, koju ja ne zanimam, koja ne prati balkansku scenu jer je sad Dubai girl. Ali naravno uzimo svaku priliku koju može da proba da me uništi. Iskreno čudi me da nije rekla i za trudnoću. O trudnoći sve
u nedelju, jer čudi me stvarno da nije pomenula trudnoću, brate, posle svega ovoga. Da, javno prizna da zna da sam je varao, a opet je ostala sa mnom u vezi. Pa baš se pitam što je, evo. Da nije zbog nekih putovanja, ili možda nekih torbica, ili nekog automobila. Tako da... Ne znam ništa ja, neću ništa da kažem, do nedelje ćutim. U nedelju u 7, zašto imam neke obaveze, neke slave, izlazi video gde pričamo o prevarama u vezi i Anjinoj trudnoći. Znate da nisam hteo da objavim istinu o vezi i raskidu zato što mi je bilo žao nje. Ali mislim da je došlo vreme za to zato što sam već počela da laže da ju preti. I naravno ovi isfrustrirani ludaci kreiraju svoju istinu da i ja ne mogu da nastavim dalje, da ja nisam preboleo, dok zapravo je Anja ta koja šalje poruke na koje nije dobila odgovor u pola noći, uznemirava moju trenutnu devojku, udružuje se sa mojim neprijateljima, podržava ih sve. Burez, i zakopavanje u nedelju, zakopavanje, Burez. Znači, rodila je dete, ucenjivala te da ga neće nikad vidjeti. Nije. Gore od svega. Ri postoje video u kom kaže da ja preferiram sporedne ribe ili ti Da, ovo što mi je Kevu prozivala, to je dno dna, Burez. A ja ne znam kako može bilo koja riba nju da podržava nakon ovoga što je ona, Buraz, ripostovala, da proziva moju majku. Majku koja je dala da se prijavi na adresu da živi, kako zove, u Srbiji. Ne je mogla da živi u Srbiji da se nije prijavila na adresu gde živi moja majka. Na adresu moje majke. Majka koja je, kako zove, zvala u svoj dom, primila u svoj dom, primila za svoj 100 evra, proziva tu ženu zato što je ona ljuta na mene. What the fuck? Ne znam da li to sve da kažem na TikToku. Znači, preferiram devojke lakog morala zato što je moja mama jedna od njih. Evo vidite, Anja je ovde ripostovala. Znači, moja mama je žena lakog morala, žena koja ju je primila u kuću, primila za svoj sto, pravila je ručak i najbitnije od svega, dala joj adresu na koju je bila prijavljena da bi mogla da živi u Srbiji, koja nikada ništa loše nije rekla za nju. Znači, moja majka je žena lakog morala zato što Anja hoće meni da se osveti. Tako da vreme je da stavimo tačku na sve ovo. Bilo mi je žao, nisam teo da pokopavam do kraja, ali sada no mercy. Znači, Anja Blah hoće... brate, no mercy, brate. Bako, što nas mučiš sa ovom dosadnom pričom, brate, ili te nešto plaća da joj daješ reklama, ti si 1000 nivoa iznad njih, čemu priča o njima, može objašnjenje. Buraz, zato što ja sam takav, ne ćutim nikome, Buraz, pogotovo ne nekome ko je živeo sa mnom, ko sad laže o meni da sam ja nekome pretio, Buraz. A riba se meni javljala posle raskida, znači, prvo mi se javila u Vlogmasu, to svi videli. Svi su videli. Meni se javlja u Vlogmasu kao trebaju pomoć. Nije mogla nikome drugom nego se meni javlja. Svom bivšem raskidom su pre 6 meseci. I onda mesec dana posle mi šalje poruku u 3 ujutru, 2 ujutru, kad već. I ja joj ne odgovaram. Ali ja sam taj koji nije prebolao. Neću bre da niko laže od mene, bre, mršu pičku materinu. Mora se zna ko je tata, Buraz. Mora se zna ko je tata. Laži ne trpimo, Buraz. Nije u kom formatu, laži ne trpimo. To znaju ljudi koji me prate ono od početka, koji me prate baš odavno, znaju da nikad u životu nisam trpeo laži. Baš ono, to ne podnosim ni malo, brate. Bako? Brate. I got soke, brate. Jesi ti, bre, dečko, u autu? Pite ga da je moj komp samo, brate, i... Bra, pričam 3 sata, druže, mikrofon je povezan. Kakav digitalac, brate. Ti si lagao Anju jer si je varao. Čekaj, znači, ti si lagao Anju jer si je varao. Pa čekaj, ona je rekla javno da je znala da ja nju varam. Ako ja nju varam, ako sam ja nju varao u vezi, a ona je bila sa mnom sve vreme, a znala je, what the fuck? Znači, ona je birala da bude s nekim koje vara. Koje se to priče, Buraz. Ali, možda postoji razlog zašto je ona birala. Možda je tu bilo nekog ne znam, možda tu bio neki ne znam, ništa, ne znam. Čućete sve u nedelju.